Verovatno 7-8 prepodne, 7-8 popodne pozivaju, kako se one organizuju, koliko dođe žena tamo, možda i više pozivaju. Čim završe tamo, dolaze ovde, mi ih snijemo. Evo to. E, ovde tako izgleda taj aparat, mamografski. To je novi digitalni aparat, kao što reče Goran donacije vlade Japana. Mislim da ima 30-ak u Srbiji. To kada ste dobili? Ovo ima par godina. Mi smo inače imamo veliko iskustvo sa mamografijom, mi smo počeli da radimo pre 20 godina. Imali smo jedan drugi, analogni, ali ovo je novo. Ovde, evo ovde se doktor gleda, to tako izgleda ovamo. Evo ovo je kutak ovde gde mi gledamo mamografije, ovde pišemo nalaze, špiro, ovo nije pušao. Nebitno, dobro. Nebitno. Tu se gledaju se, znači sve pacijentkinje se čuvaju u ovom kompjuteru i možemo da nađemo, znači bilo koju, bilo kada je snimljena, ne briše se to, veliki su kapaciteti kompjutera, tako da sve se to čuva tu. Znači, kada vidimo nešto ovako, znači mi tražimo dopunski ultrazvuk da vidimo da li je cista. A to li dok se tamo snima, ti tu vidiš to? Super, oni tu snimaju tamo. Ide i posle to izlazi ovde kod nas, tako je, to je to. Znači kad se snimi tamo i mi odavde idemo i pišemo nalaze. Pa onda sve ovde stavljamo, prvi radiolog čita, supervizor, znači sve ima tu dopunske ispitivanje. Evo, tu smo već 4-5 godina, treba dopunske ispitivanje, videli smo nešto sumnjivo, pa da se razjasni i tako dalje. Veliki je posao ovo za nas. A to je sastavni deo toga? To je to, to je ta ista mašina, tu se ubacuju, kada ona snimi tamo na tu digitalnu kasetu, ona ubacuje to, to se digitalno obrađuje i nama izlazi ovakva slika, znači ovakva slika dojke izlazi, znači to je desna, leva, u dve projekcije se radi i tako, evo, to su, znači ovo su kao neki tumorčići, ali najvjerojatnije ciste, imaju benigni izgled, ali obavezno to pogledaju na ultrazvuku da razjasnimo, evo, to je to, ako je neko tumorče, mi radimo biopsiju dojke, biopsija se radi s onom iglo, tako, ubode se, uzme se, isječe i to je to. Žena leži tu, znači kao i običan ultrazvučni pregled, kao bilo koji ultrazvučni pregled, s tim što znači sada uz to radimo i ubod tačno. Nije bezbolno, da. Bezbolno je zato što se radi u lokalnoj anesteziji. Da se anestezije i one stvarno ništa ne osjeće. U toku same intervencije ništa ne osjete, tačno je da verovatno posle toga imaju prestane anestezija, ali nismo imali, dobro, uradili smo dve same, nismo imali komplikaciju sad. Planirano je da se radi u nogima, ali mi smo među prvima koji počinje. Mogu da vam kažem da smo imali muku i gde da se obučavamo, jer kad sam zvao Beograd, koleginice na Institutu za onkologiju u Beogradu, kažem mi to sporadično radimo, idete u Kamenicu, pa smo išli u Kamenicu. Tamo stvarno perfektno rade i rade ih često i odlično i tamo smo se obučavali. Radi neki kolega u Kragovicu izuzetno dobro i mi smo možda sad treći u zemlji koji počinju. Znači, suština je da on radi na principu onkologije. Može da se odredi dubina, odnosno veličina uzorka 22 mm ili 16 mm, podešava se. I ovde ima, kao kod pištolja, kočnica koja se otkoči i faktički na pritiskom na oraz. Mi faktički dođemo iglom do samog tumora i on se ne buši ručno, nego faktički automatski. Taj okidač izbuši tumor 22 ili 16 mm, izvuče pačence, mi samo izvučemo iglu. A ti na ekranu kontrolišaš gde ide? Sve se to radi pod kontrolom. Da. I to se stavi u formalin, bočicu, pošalje se patologu, patolog to pogleda, dati nam rezultate za nedelju dana, pozovemo ženu i obaveštavamo šta dalje treba raditi.